2,5 kilograma kokaina, najčistijeg, najfinijeg, prva ruka, holandski kokain. Samo slušam na TV-u kako seru da može da se živi sa 500 evra mjesečno. Da pitam nešto samo te ljude, jeste vi nekad izašli u grad? Znači ja da izađem u grad, u neki malo ozbiljniji klub, meni samo za separe treba 5 glava. I normalno neću sedim u tom separeju sam kao debil. Znači zovem 4-5 devojaka, računaj 70 evra ti je 1 gram belog, a ti usisivači, hvala Bogu, mogu da nabrljaju 10 grama za veče, i onda tako namrljani mogu da popiju za soma evra, brate. Računaj, znači 500 plus 700 plus 1000, to ti je 2200 evra, samo da izađeš jedno veče. Bukvalno ništa. Najosnovnije, alkohol, belo, kurve. I dobro, ajde sad, neću ti da izađeš 30 dana mesečno, ti izađeš petak, subotu, računaj 8 dana da izađeš, puta 2200, to je 17600. To je, znači, da daš sebi malo oduška posle napornog radnog dana ili nedelje, da se opustiš. 17600. A pazi, ne pričamo o nekim osnovnim životnim namirnicama. Znači, kad dođeš kući, moraš da pojedeš paštetu. Moraš da namažeš na leba, popiješ pola čaše mleka. Znači, ti bez 50.000 evra mesečno, a ti ne možeš da izađeš uopšte mesec. Mislim, barem ja. I pridonio je meni neke velike količine narkotika. To je bila kila heroina, kila kokaina, neka kesa tableta, ekstazija, vreća trave. Kaže, u meni da nađem tržište za to. A ja ono nafuram sav kriminal. Ja pojma, ja seljak prvi put u životu to vidim uživo, samo na televizoru vidim. Ali neću ja da priznam, znaš, ja sam egonja, ja sam to, ja što rekao, ja ću to završiti sve, nije problem. Čovjek je otišao, ja sam gledao u to. Šta da radim sa sobom? Ja sam počeo da konzumiram. Malo ovo. Kakvo crno tržište, ja sam to sve spucu. Oprostite, što jedete od morskih plodova i koje povrće? Od morskih plodova jedem samo sol, a od zelenja kapulicu. Dragane, teka Boga jeba, idemo pivu popiti. Jel tehnički ispravan i dokad je registrovan? Prijatelju moj, ova kola su tehnički ispravna, a ja imam papir, znači na tehničkom, odem s tim papirom, znači da ne kočnica nikako, ja provozim s tim papirom, sam pokažem taj papir, dam i provozim. Ja vozim 200 ova kola po putu, čovječe, mene policija zustavi, viče, što voziš, toliko je normalna, ja njima viče, imam papir, ljudi, da vozim 200. Pa viču, vidite kakav je taj papir, njemu izvadim i dam papir, i viče, tačno viče, čovjek ima papir, a ja sad ću pokazat papir kakav ima. Evo vidite, ovaj papir je za tehničke, ovaj papir je za kad ideš 200. Ovaj papir je kad se ne vežeš, znači imam papire, znači mogu raditi šta hoću. No, država mi dala papire. Svaka rača. Doža peder na more. Ej, doža peder na more, gori, gori. Gospodine, gori, kakvo je more. Oni gori, pa toplo ko kurat. Znaš da gori peder, a on se baci na guzicu. Samo da upozorim ljude, prolazim tu pored Konzuma i neki lik, onak frik, mi je prišao i kaže kao ako ga primim za pimpek da će mi dat smoki i kolu ono. Pazite se, to je bilo točno tu, uglavnom ima bolesnih ljudi, čuvajte se. Poči Uskrsa u Međugorju, on opet psuje mater i tako dalje, tako dalje. Više je to stilska figura, to nije stvarnost jer ničije majke svijeta nisu krive. To je jedna hrvatska ružna psovka. Jebem vam mater svima koji ste se drznuli u životu napisati ili razgovarati ili objavljivati da je Zdravko Mamić lopov. Jeste čuli? Jebem vam mater u sedmom pokoljenju. Da, neću to podržavati, ali dobro, ajde. Ma boli me kurac, ćeš ti podržavati ili nećeš podržavati. Mate, aj mi donesi soka dok nije počelo. Mate, aj mi donesi čipsa dok nije počelo, neki grickalica. Aj, Isuse. Evo. Daj, donesi neki kolača dok nije počelo. Dobro, šta treba počet, kad si invalid, ne možeš ništa sam. Evo ga, počelo. A u vas gdje maska? Kroz, bok je koji duh. Sada skupljuk.
Gdje? Tak, stoj. Što? Maska gdje? Maska gdje? Stoj. Maska gdje? Maska gdje govorim? Maska gdje? Da. Maska gdje skazao? Молодцы. Так, стой. Маска где? Маска где? Маску одень. Маску одень. Без маски, чтобы не ходил. Vaya que mira que si ya está infectado el coronavirus. Coronavirus ni coronavirus, hombre. Paco, ¿quieres hacer el favor y toser para allá? Samuel, ¿cómo te pones por nada? Hombre, por Dios. Ay. Svima. Skini naočale kad snimaš. Nadam se da je vama lijepo u karanteni kao što je i meni lijepo sa mojom dragom. Jednostavno ove dane treba iskoristiti da svi skupa uživamo, da nam bude lijepo i da nekako na neki način se ovoga zajednički družimo, da vrijeme prođe brže. Evo, ja često sa svojom dragom pričam, puno skupa pričamo i uživam u tome. Jako lijepih priča ima, stvarno prekrasnih. Ja jednostavno na taj način provodim sretan dane i ono, volio bi da, evo, da ovo potraje i duže. Stvarno bi volio da potraje duže ovo jer je prekrasno, prekrasno je. Čak sam shvatio, dragi moji ljudi, da su kafići zlo. Evo, shvatio sam uz pomoć moje ljubavi da su birti je totalno zlo i jednostavno drago mi je, evo, da barem neko vrijeme se odmorimo od kafića. Nadam se da je tako lijepo i vama. I ja jedva čekam da kad ovo prođe, ova ugroza, da svoju ljubav odvedem malo i na more, da provedemo još koji mjesec zajedno na nekom odmoru. Da se lijepo družimo, da ovoga popijemo koje piće skupa. Iako sam isto evo shvatio što moram reći, alkohol je zlo i ne treba pit. Ja ću također, evo, izvući neku pouku iz ove karantene i budem neke stvari u životu promijenio. O da. I ono što vam svima želim reći, evo, nadam se da ne trebate težiti lijepom suncu vani, prijateljima i drugim stvarima. Doma je najljepše. Hvala vam lijepo na pozornosti i uživajte sa svojim boljim polovicama.